Zdravstvenim ustanovama kontinuirano treba pomagati. Potrebe uvek postoje, a to prepoznaje i opšte udruženje preduzetnika. Pokretanjem akcija donatorstva omogućili su da Kikinska bolnica dobije nove jastuke. U dogovoru sa nadležnim opštoj bolnici jastuci će biti raspodeljeni na svim odeljenjima, a najviše na onima gde je frekvencija pacijenata povećana. Opšte udruženje preduzetnika je jedno udruženje građana koje je ovim putem pokazalo i dokazalo ako si samo svesan da možeš da uspeš u nečemu. Mi smo uspeli mnogo više, nismo očekivali ni blizu ovoliki broj, 189 jastuka je sakupljeno. Jako mi je drago što su učestvovali mimo udruženja preduzetnika, mimo članova udruženja preduzetnika i ljudi koji su donirali pare iz dijaspore Francuske, Nemačke, Hrvatske, Sarajeva, iz drugih država, koji su prepoznali to nešto što udruženje preduzetnika čini dobro delo, čini za nas, možda ćemo mi sutra biti u bolnici i ležati na tom jastuku. Znači, jastuci su bili preko potrebni i napravili smo stvarno dobru priču. U razgovoru sa osobljem odgovornim za vođenje bolnice dobili smo informaciju da su potrebni jastuci, da su potrebni neki instrumenti, aparatura neka. Mi smo se odlučili za jastuke prvenstveno iz razloga što je to nešto što je dosta jeftinije, može mnogo ljudi da učestvuje u tom nečemu i evo, pokazalo se ispravno da smo napravili dobru priču. Ja bih se prvo zahvalio u svoje lično ime, u ime zaposlenih opšte bolnice Kikinde i u ime pacijenata koji će najviše koristiti jastuke koje nam je opšte udruženje preduzetnika doniralo. Jastuci će biti raspoređeni po odeljenjima, tamo gde je najveća frekvencija pacijenata, to su odeljenje hirurgije, internog odeljenja i tako dalje. Ostala odeljenja će dobiti takođe jastuke. Ovo jeste potrošna roba, ali mi njih mnogo trošimo zato što se prosto jastuci se prljaju, neki se ne mogu oprati, neki mogu. Kada pacijente transportujemo u Klinički centar Vojvodine ili neku drugu zdravstvenu ustanovu, često se desi da jastuk i cela posteljina ostanu u kliničkom centru, tako da nama je svaki jastuk i svaka pomoć dobrodošla u tom smislu. Sakupljeno je 189 jastuka, a svaka naredna pomoć bolnici je dobrodošla.